piratići moji, Teslini znanjoni, mali veliki heroji. Svako novo znanje, nova je magija, čuva znanjona, bit ću zato i ja. Elektrikus, simbolikus, numerikus, bionikus, Teslini znanjoni. Mama, da ne znaš gde je ona moja knjiga o piratima? Ona uz koju si naučila da čitaš? Baš ta! Ko zna? Ponekad poželim da imam pretraživač za sobu. Neki Google ili GPS. Probaj sa kompasom, kao pirati. Kompasom da tražim knjigu. Baš si šaškasta. Hajde ti, šaškasto moje. Ako već nemaš šta da čitaš, evo pročitaj mi šta sve ide u ovo jelo. Da ti pročitam? Ja? Šta si se toliko zbunila? Pa nisi valjda zaboravila kako se čita? Naravno da nisam. Da vidimo. Idu namirnice, hrana, razni sastojci. A sada moram da tražim knjigu. Izvini, volim te, hvala, ćao. Šta se ovde desilo? Cela Teslandija je raskopana. Rupe su na sve strane. Šta onda čekamo? Moramo brzo u toranje znanja. Ne znam kako da ti kažem, ali mi smo već tu. Ali, gde je Tesla? I šta ćemo sada da radimo? Ne znam. Ostavio nam je ovaj kompas. Kao da kompas može da pronađe krivce. Takvi su ti odrasli. Imaju šaškaste ideje. Ali snaći ćemo se već. Znanjoni, spektakulum! Ispitat ćemo svaku biljčicu i bubicu. Proverit ćemo sva zračenja i strujanja. Premerit ćemo svaku rupu. Dobro, možda i nećemo premeriti baš svaku rupu. Ali ćemo ipak uhvatiti krivca. Ti! Ovo je bilo lakše nego što sam mislio. Govori, zašto uništavaš Teslandiju? Ja? Da ja sam Baftofan, a ne neki vudak. I zato nisam vud da kopam nafumisno. Kao da ne znam ni šta tražim, ni gde tražim. Ako neko ne zna gde da traži, on uglavnom traži... Blago! Znam tačno ko je to. Eli, daj mi ptičju perspektivu. Eli! Ma gde je nestao taj znanjon? Kao da je u zemlju propao. Znala sam! To su oni! Bonbonobradi i zuboglavi! Bonbono šta? Pirati iz moje knjige! Brzo! Idemo! Bonbonobradi i zuboglavi! Da ste s mesta prestali da kopate! Neće moći, mlada gospođice. Bez blaga se ne vraćamo kući. Jel tako, bonbonobradi? Ok, bombonice i zuboslave, pomoći ćemo vam da nađete blago, ali posle ostavljate Teslandiju na miru. Dogovoreno? Časna piratska. Tako mi ruma i kormila. Tesla je ipak znao šta radi. Trebaće nam kompas i trebaće nam brod. Brod? N
je oznaka za sever, jer se na engleskom sever kaže north. S je oznaka za jug, duplo V za zapad, a E za istok. Strane sveta ima ukupno 4. Jel tako, Numi? Dakle, gde je šta, pokazuje nam ova namagnetisana igla, koja se okreće pod uticajem zemljenog magnetnog polja. Jel tako, Eli? Oznake su svuda i za sve jednake, bilo da ste ljudi ili životinje. Jel tako, mačak? A sad, punim jedrima na jug! Posada, stoj! Gde da kopamo kad nigde nema ostrva? Blago se pomera! Brzo, durbin! Mačak, pogledaj! Misterija rešena! Znači, zato smo mi kopali na sve strane. Zato što se oblak pomerao. Ništa ne brini, Bonbonobradi. Ovo je posao za Elija. Elektrikus spektakulum! Uspeo je! Izgleda da mama i nije tako šaškasta. Kompas stvarno može da pronađe knjigu. To smo mi! Postali smo slavni! Očekivao sam da će u kovčegu biti... Hteo si da kažeš blago. Vidiš, mačak, u kovčegu jeste blago, jer je u kovčegu znanje. Možda to nije znanje koje je tebi potrebno, ali sigurno ima nekoga kome jeste. Wow! Blago je za svakoga različito, ali najveće blago uvek je znanje. Blago, go, svi ga žele mnogo, go, za svakoga je nešto drugo, tražit ćeš ga dugo. Letnje šetnje duge, šalovi na pruge, lutka, lopta, knjiga, kad te je baš briga. Zato nađi znanje, više nikad manje, nađi znanje mnogo, to je pravo blago. Blago, go, svi ga žele mnogo, go, svakoga je nešto drugo, tražit ćeš ga dugo. Čokoladne krofne, il nove patofne, nešto pruža više sreće, znanje blago je najveće, zato nađi znanje, više nikad manje, nađi znanje mnogo, to je pravo blago. Blago, go, svi ga žele mnogo, go, svakoga je nešto drugo, tražit ćeš ga dugo. Blago, go, svi ga žele mnogo, go, za svakoga je nešto drugo, tražit ćeš ga dugo. Tajna, hvala ti još jednom što si spasila Teslandiju. A sada uživaj u čitanju. I tako su, zahvaljujući blagu, pirati naučili da čitaju i postali gladni samo znanja, a ne bombona sa Bonbonobradove brade.